poslanik? Vi ste koje? Zajednice stranke CDU. Dobro. Smo spremni, idemo. Tam za Balje, poslanik CDU. Gospodine Hamza, o čemu je bilo reči na današnjim sastancima, pošto je gospođa Recepi već najavila da ste pričali o rezervisanim mestima, da li ste u Tirani naišli na odobrenje što se tiče rezervisanih mesta od strane visokih zvaničnika u vladi? Pa, mi smo sa ovom posetom jako oduševljeni. Ja lično i ja mislim cela delegacija koja je bila sastavljena od ministra Petrovića i nas tri poslanika u Skupštini Kosova. I ja mislim da smo naišli na jako razumevanje i što se tiče rezervisanih mesta i socioekonomske politike i otvorenosti Albanije prema manjinskim zajednicama i prema evroatlantskim integracijama. Ja mislim da je ova vlada i ovaj parlament u Albaniji na jednom velikom nivou i ima jedan veliki zadatak da što se pre integriše u Evropski parlament i evroatlantske integracije, što je i naš cilj i naš zadatak, i ja mislim da će da predstoji tek buduća saradnja, znači sa Albanijom, da bi mi iskoristili sva njihova iskustva, odnosno resurse koji su oni do sada odradili putem evropskih integracija. Koliko su zapravo rezervisana mesta neophodno u ovom trenutku za nevećinsku zajednicu? Pa jako su bitna, normalno integrisanost nevećinskih zajednica je prvo pitanje. Znate da tu postoji sever Kosova, znači ta integrisanost bi trebala da se nastavi. Normalno sa tim rezervisanim mestima se to postiže maksimum tog pitanja. Normalno da i u našem regionu, opštini Dragaš, je takođe isto jako bitno pitanje, zato što tu smo imali do ovih lokalnih izbora nekih problema, sada je to regulisano i ljudi se polako integrišu u kosovske institucije. Ja mislim da će to biti uz svesrednu saradnju Albanije biti jedan jako dobar rezultat dobiti. Hvala.